Digni glavu. Dobra. Bravo Božo. Gdje ćeš, dečko je? Vrati loptu, gdje je ofsajd bio? Bravo, Stef! Dobar, dobar. Sad izašao. Digne glavu, konda meca. Ovo da lobe kako... Pa, ruke! Bravo, Šićo! Tu nije riskan. I ono je, ono je. Ne, ne, ali zakači ga je ovaj kolonu. Pa ne bi stigao. Zusta, mislim. Pa dobro. Realno su bolji. Po igri smo zaslužili gol. Ajde, Max. Ajde, Piljo, sad. Šta uradio? Pa ništa. Šta je u drugom uradio? Pa ništa nije uradio, ali brate, Pilja što ne šutne loptu, nego dodaje bez veze. Dobro, ne, ali on je njemu dobro dao. Pa dobro mu je dao, ali je čistio poziciju i mu Pilja od Maksa. Da, dobro. Pilja ima prazan gol pred sobom. Za šut. Ali taman, taman su ga blokirali. Alo, leva strana. Pajo. Nemoj bre, ne daješ tu vidi. Do sreće što je on u mestu primio loptu. Pa. Normalno, pa je, mogu idete na sredinu. A vjerojatno ga zovu. Zove ga, šefi mi tam trebali. Da se rekao, da moći ide napad, da Paja čuva tu planu. Znam, ali mu greška to. Znači, vidiš i u prvom polu vremenu sve je išlo po levoj strani. Dobro, i nama je sve napad išlo po te strani, tako da je bilo kompenzacija.
sam si dekaro. Nosi je, bata, nosi je. Beži, Cvoki. Dobar je ova dvojica. Dvojica nisu odlični. Gledaj, igra! Brz. Ne komplikuje. Tako, vrate, stanite na loptu. Oni ideju nemaju. Čim je uskočila lopta, gotovo. Bravo! Bravo! Ajde, Deki, ajde, Deki, još malo. Gleda paralita. Ne može, Deki. Ne, paralita, što košta. Ajde, Flavi, živi. Ja sam trećeg čovjeka da se više povredi od Deki. Na što ti se kaže, kad si nespreman, onda... Ono ti važno bacio... Ono ti ima 100 kila, kako može da izdrže? Leđa, Pajo! Bravo, Piljo! Lako! Sigurno, Pajo! Bravo, Pajo, bravo, Pajo! Ajde! Bravo, Cmoki! Gaziš, otišao si, mačko, otišao si! Otišao si, bato, ajde, gazi! Ma, kratka lopta. Kratka lopta. Bravo, Galo! Yeah.
da, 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 ne odma, brate mili, da. Sreća mac. Pa sreća mac. Brat, brat, tako je, brat. Bravo, uuu, brate mili. Gledaj sad ovo. To sad mi nisam. Filipe, gde je? Diže Bog te video. Ajde, Pićo, nema veze, Pićo! Bimax je. Pusti do kraja, ajde! Evo je naš. Ajde, Piljo, živni malo, majke ti je. On nije dirao golman loptu, šta vam je? Ma kakva korna je? Nije dirao, ali pomoćnik koji odavde gleda pokaže da nije korner, on se pravi pametan, usta ga i jebem. Bravo, Neco, bravo, Neco, bravo, Neco. Bravo, Cmoći, bravo, Cmoći. Nećeš, bre. Alo, bre, ti slep ili si glup je? O, Bože. Nemojte te tako. Bravo, bravo, Galo. Gde ga?
Halo, dobro. Aj sad, sam! A, mrtav je on. Ne čito. Ma ne, pa moramo da damo gol pre. Može i da primi. Pa dobro, može. Može, ali ovo mora. U krajnjoj liniji mogu bi neki penal da padne. Nemaš trojicu. Neće ovo svirat penal. Znači da ga zakolje. Znači da ga zakolje. Hvala. Ma daj, ne. Maks, brate, mili, šta uradiš? Ajde sad. Da. Viš kako je, Ručak je za sud. A sad nije bio faul. Ono malo pre mogu da svira, ovo sad baš i nije. Sedmica i onaj koji je dali te kocke. Pa nije treba igrat. Ja znam da on hoće. Pa da, samo možda bude gore. Igra se tačno 20. A u 50 je završen. A da, bila nadoknada. Nadoknada. Ima 25. Sad će za 5 minuta. Pauza. A sad je prijatno da si igra. Dobro, pa dobro,
koliko puta ima to pravilo. Bravo Galo! Preskrči! Bravo! Vidi Božo, otkri si Božo, otkri si Božo. Bradeki, bradeki. Izašla, izašla, izašla. Bravo, deki! Pade čovjek. Šta čeka da ga vrati? Ma tu čopo. Bravo.
stali su. Stali su, bre, ne vraćaju se. Evo sad će. Ajde, Pićo, ajde, Pićo, bravo, Pićo! Ajde, ajde! Uzalopte, uzalopte, nisam. Pilja ne može. Pilja ne zna gde je. Pilja ne zna gde je. Čovjek jedno stoji. Ali je povređen da ne može. Ajde, bre. Pogledaj. Gledaj. A ne može, ni Deki, ni Pilja ne mogu. Evo, sad će Pavlaka i Uja. Nama li u srednjem redu. Koga će da spusti u srednji red? Ajde, Urke! Nema pauze, pala temperatura. Ko sad, jebote, ko sad, vidiš da ne mogu da hodaju. Pogledaj. Pa daj, brate, mili. Pušta lopta. Deki Pilja. Deki Pilja. Pavlo u sredinu. Mesto Dekija. Pavla kao u sredinu mesto Dekija. Prednji vez. Da, da. A Luja po desno. Digni glavu, neće. Ne mora sve po zemlji da bude. Ti gledaj ovo. Gledaj ovo. Bravo, bravo. Pokazuje prvo naša lopta. Pokazuje ti pomoćnika, ti ne vidiš. On pokazuje prvo naša, pa onda njihova. Koji si ti, debil? Kreni čele!
Priđi, Vujo, gde se povlači? Gde se povlači? Bravo, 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 ajde! Širi, Pajo, širi, Pajo! Sam, Filipe! A ne rebuje. Što su predale se lopte? Mnogo putuje. A gde ima vremena da ih poseče kako hoće? Devi lopte napred da igra halo. Sam si mačku, ajde. Pomeraj, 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 idi na eto. Tako je, Filip. Tako je. Bravo, Pićo, bravo, Pićo. Martin je prvi šut na gol. Ajde, Max. Ajde sad. Evo, jo! Pogodi, tako je, jebem joj majku, joj jebem više. Hvala. Max, Max. Bravo, Kečo, bravo, Max. Ajde, još jedan, ajde. Pa. Sad ću ti reći tačno koliko ima. 41 prijatno. 41, samo malo. 7, 7, to je 34, 11 minuta. 11, 11 minuta. Efektivno. Sad. Da li će produžiti koliko? A ne puštajte te gleda. Da, eto ti. Čist je to. Čist. Ajde, Vujić, ajde, Vujić. Tako je, Vujić, tako je, Vujić. Max igra. Pa ne, pa... Bravo, Max, sajde igraj! Jeste, jeste. Ali ovaj, Paul je bio na petici. Sram ti bilo, jebem li ti mater, bre, ej! Te sramota malo! Glupan je, glupi. Kome je dao žuti? Ma, ovom, Gali. Pa verovatno mu nešto dobacio. Nije ništa drugo, ne može ništa drugo da bude. Samo nešto da komentarizam. A onda će on prigovori, pa ubio je Vuju. Pa... Nije pomislio pao da će. Vuja, bravo, Maralo, smaki. Gazi se, mač, otiši se. Brz je ovaj mač. Juuu! Jebem joj, izašla. Čoveče, šta je on? Bravo, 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 dječko. Ajde, Filipe, digni glavu. Bravo, mač, ajde sad. Bravo. Kome je dobro? Sefer druže, znači prebišeno od brata. Pogled ti ove, naš svaki igrač brate završeno nastaju utakmicu. Ali kako se i pravi? Ajo, aj pro, bravo. Išao, nek napred, ovdje druže. Ovo bio žestok. Galo Božo. Žestok ste. Ja mislim da mu je smotan ovo. Svijetom. Mm-hmm.
igra prošle godine. Na treningu, na treningu svaki pogleda, sad ne znam kako će biti. Ovo je malo daleko. Ovo daleko. Ima dobar šut, stvarno ima dobar šut. Sasvim lepo, 21, 2 metra. Ne znam sad je li ovo htio namjerno ovako. Evo ga. Bravo Pajo, bravo Pajo. Nisam uopće ni video da je on iza leđa. Neću, pazi dvojku, neću. Bravo! Ej, ruke! Evo, naš kao! Dobro je dovoljno, neću, ostavi neću. Bravo, Cmoki, bravo, Cmoki! 7 minuta. Lako, potice. Samo od noge, samo od noge, ne zaleti. Bravo Pavlaka! Bravo sudija, bravo sudija. Nisi mu udario i nogu. Bravo Pavlaka. Ako je to poenta. Pa jest, to deluje kao da je start dobro. Poštri se, možete pogledati i reski što je. Išla na... Lepo je išla. Na galu. Povratak! Odlaka! Neći na leđa, Filipe. Bravo Vujo, bravo, ajde, ajde! Dobro, dobro. Nije smo dobro prošli. A ja pričam sve vreme. Ko ti je najgore kad imaš? Imali su lopke u nogama, ja mislim 90% u nogama. Drugo po vreme imali su dvije šanse, to i dvije kontre, ništa, nisu prešli. Gledajući njegov kriterij, znači ovo je glat, čisto. Ali za nas, kriterijom za nas. A dobro, to je special. Pogledaj. Ti Pavlaka, ti Pavlaka! Pogledaj desno. Pogledaj, i dvojka i šestnestica. Došao! Jebote, bog te, jebote! Izvadi, izvadi još žuti. Smoki? Malo, pre. Vrati, dvojka ima žuti, gazi. Država. Nemo da te hvatam. 48. 6 minuta. A produći 5 minuta. Ne, možda 3. Thank you.
Ajmo, kečice. Lako, od noge. Meča. Nije meča. Ajmo, to. Evo ga! To, Miki. Neko hoće da reši tekmu, Pavla. Pavlaka. Bravo. Bezvezna lopta. Ali odlična je Vuja, odličan centar šut je bio. Po zemlji. Odličan. Odličan. Najste najgore. Na dresu Slanića ga jaše sad 6 dana. Sad će podružiti. 4, 3, 2 minuta regularno. 2 minuta regularno. Da. Koliko će produžiti? Pa sad će jedno 6. Bravo, Pavlaka! Bravo, Ujo! Bravo, Mačko! Koliko mu je trebalo, da nismo dobili gol, nego ih zamenio, da. Ni Pilju, ni ovoga deki. Dajte malo napred sad kreni, ej! Nije on, se nije još pokazao koliko će da produži kad je prođe ta dva minuta, onda pogleda koliko. Bravo. Wow. Nemoj se zaleći. Buja igra. Bože. Prođe Bože sam. Tako. Probaj, Max. Ne, tako. Nekaj. To treba da igra. Od noge, tako. Što, pa vode 2-1. Bravo, Max! Kako se gubi vreme. Evo, sad ću ja pokažem. 2 minuta. Dobro je. On je samo da produži ovo što je ovaj... Navar je glupo, ima i izmene i... Max izaš. Ne vidim. Vodili smo jedan.
Peđa. Tako je. Bravo! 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 Da, bila izmena. Bila izmena. Znam. Dva minuta je produžio. Prošlo je tih dva minuta. E, dok se ona smisli šta će da pokaže. Sudija slobodno duni. Tako je. Tako.